Zumete. Če, če, če. Šta ti još da kažeš? Da tvoj... Efendija... Svemogući nije više sposoban za ono, jel? Da više ne mogu da se rugam nekoj. Da joj ga čučinem. Da utefterim. Da joj ga viknem. Nije to lijepo od tebe, moj Grujo, to nije lijepo od tebe. A...